Dobrodošli na kanal Šerpice i kod mene u kuhinju. Danas ćemo da ofarbamo jaja sa prirodnim bojama. Jedan veoma zdrav način, a i tekako lep. Meni je omiljena tehnika ovo u lukovini i dekupaž, tako da možete da pogledate dole u opisu ispod videa i link do još nekoliko načina kako da ofarbate jaja. U zavisnosti od toga koliko jaja želite da ofarbate na ovaj način, toliko pripremite i lukovine, listova, naravno ovih najlon čarapa. Najlon čarape možete da iskoristite one dugačke, znači da kupite dugačke čarape najjeftinije i da iseckate na manje parčiće. Potreban je konac naravno, ali ako nećete da vezujete koncem, slobodno možete, znači da ubacite jaje i da uradite ovako čvor od čarape. Potrebno nam je i malo vode, svaku travčicu ja ovako pokvasim i malo jaje da bi mogla lakše da polijepim sve te listove. I malo samo raširite listiće da bi oni dali što lepšu šaru. Dobro zategnite da bi mogli što više ove čarape da iskoristite. Uvrnite i zavežite koncem ili jednostavno samo ovako. Ovako, sada ovdje možete da isečete ili da ne bi dva put morali da vezujete, jednostavno nastavite da ubacujete jaja. Sipajte vodu da prekrije jaja i lukovinu. Dodajte kašičicu soli da bi se jaja mogla lako guliti kada ih budete lupali. Dve kašike sirćeta. Voda je dobila crvenkastu boju i kuvam već jedno 10 minuta, znači u tački ključanja 10 minuta. Sklonit ću sada sa šporeta i ostaviti pokopljeno 30 minuta da stoji u toj lukovini i vodi. Posle 30 minuta izvadite ih na tanjer i ostavite da se ohlade. Ovo mi se isto jako sviđa, uvijek od ovih čorića se dobije ovako fina šara kao cvetić, tako da čak ne morate da dodajete, da stavljate nikakvo lišće. Pogledajte vi ovu divotu, pravo remek delo, vrlo jednostavno. A pogledajte boju, boja je isto fantastična, malo crvenkasta, ali nije onako jako crvena boja, već brownkasta, crvenkasta, tako nešto između. I sada kad se to fino premaže uljem, to će biti prava lepota. Uopšte nema razlike u bojanju belih i ovih tamnih brown jaja. Možda za nijansu je ovo bilo svetlije, ali nema neke razlike. Razlika je jedino što se lepše vidi šara kada imate belo jaje, onda ostane bela šara. A već kod ovog brown ostane ovako brownkasta šara. Ne znam koliko možete da vidite, ja malo bolje vidim nego što se to vidi u kameri. Znači evo vidite, kod brown jajeta ostane žućkasta neka šara. Znači nije kao na ovom što se bolje vidi.
dole u komentaru mi napišite vaše utiske i ako prvi put farbate jaja, da li je neki od videa koji ste pronašli na šerpici bio vama od koristi i svakako napišite mi za koju tehniku ste se ove godine odlučili. Prijetan dan svima i naravno srećan Uskrs!